Znaš li šta je najskuplja stvar koju posjeduješ? Ne, to nije tvoj auto, nisu ni tvoji novci, nije ni tvoja kuća. Najskuplja stvar koju posjeduješ je tvoje vreme. Jer dok sediš ovdje i slušaš me, ono prolazi. Sekunde idu, minuti se troše i, veruj mi, oni se nikada neće vratiti. Ne postoji povratna karta, ne postoji repriza. Ono što je još strašnije, vreme ne pita da li si spreman, ne čeka da ti završiš sve što si odlagao. Samo ide. Nemilosrdno, ravnomerno, za sve nas. I znaš šta? Ne mari da li si ga ti iskoristio ili protračio. Zato, ako ga ne koristiš, život će ga potrošiti umjesto tebe. Na sitnice, na besmislice, na sve ono što ti ne donosi nikakav napredak. Ljudi često kažu, nemam dovoljno vremena. Ali hajde da ti nešto kažem. To jednostavno nije istina. Svi imamo isto vreme. Svako jutro dobijemo isti poklon, 24 sata. Kraljevi, prosjaci, bogataši, siromašni, svi mi igramo ovu igru sa istim brojem sati u danu. Zamisli samo, milijarderi i oni koji nemaju ništa imaju potpuno isti budžet vremena svakog dana. I znaš ko pobeđuje? Onaj koji ume da ga iskoristi. Zato je najveće bogatstvo uvek u tome kako raspolažeš svojim satima, ne u tome koliko ih imaš. Ako misliš da ti fali vremena, zapravo ti fali fokus, ne sati. Dakle, pitanje nikada nije imaš li vremena. Pravo pitanje je šta radiš sa vremenom koje već imaš. Jer istina je brutalna. Vreme se ne gubi zato što ga nema dovoljno, već zato što ga trošiš na ono što ne vredi. Možda sediš i kažeš sebi, nemam vremena da radim na sebi. Ali znaš li koliko ga zapravo potrošiš na stvari koje nisu važne? Na čekanje, na beskrajne razgovore koji ti ništa ne donose, na strah da kreneš. Ako želiš promjenu, prvo moraš iskreno da vidiš gde tvoje vreme odlazi i da priznaš sebi da često nisi žrtva okolnosti, već sopstvenih izbora. Zamisli da ti svako jutro neko stavi 1440 evra na račun i kaže imaš pravo da ih potrošiš do ponoći, ali ako ne potrošiš, nestaju. Šta bi uradio? Siguran sam da bi planirao, razmišljao, trošio pažljivo. Ne bi dao nikome da ti ih samo tako uzme. Ne bi ih bacao na gluposti. Svaki minut bi imao svrhu. A znaš šta? Svako jutro dobijaš isti takav račun. Samo što se ne meri u novcu, već u minutima. 1440 minuta dnevno. Ako ih ne uložiš, nestaju. Zauvek. I ono što je najtužnije, većina ljudi ni ne pomisli na to. Kao da ne shvataju koliko su ti minuti zapravo dragoceni. Oni misle, pa sutra ću bolje. Ali sutra nikada ne dolazi ako ne odlučiš da promeniš danas. Ali znaš šta većina radi? Troši ih kao da su bezvredni. Sati odlaze na scrollovanje, na beznačajne razgovore, na čekanje da se nešto samo desi. Ljudi daju najbolje sate svog dana stvarima koje im ne donose nikakav napredak. I onda se uveče pitaju, gde mi je nestao dan? Zato ti kažem, prestati da gubiš vreme počinje sa promjenom u glavi. Prestani da misliš da su tvoji sati jeftini. Oni su najskuplje što posjeduješ. I ako ti ih ne vrednuješ, niko drugi neće. Sjećam se, kad sam bio mlad, želeo sam uspeh, sanjao sam ga, pričao o njemu. Ali znaš šta nisam radio? Nisam radio ono što je potrebno. Prolazili su dani, a ja sam ih trošio. Na čekanje, na izgovore, na planove koje nikada nisam sproveo. Govorio sam sebi, Jim, počni sutra. Ali znaš šta se desi kad kažeš sutra? Dođe sutra i opet kažeš sutra. I tako prođe nedelja, prođe mesec, prođe godina i onda shvatiš,
Nisi ti izgubio vreme. Ti si izgubio deo svog života. Zato danas shvati, što duže odlažeš, to ti život više klizi iz ruku. Nije stvar u tome da li možeš, već kada ćeš reći sebi, dosta, danas počinjem. Ako želiš da prestaneš da gubiš vreme, prvo moraš da pogledaš istini u oči. Najveći lopov tvog vremena si ti sam. Nisu to telefoni, nisu društvene mreže, nisu ni ljudi oko tebe. To si ti. Ti koji biraš da čekaš, ti koji biraš da bežiš od odgovornosti, ti koji biraš da radiš ono što je lako, umjesto onoga što je ispravno. I kad to priznaš, znaš šta se dešava, počinješ da povraćaš kontrolu, jer dokle god misliš da ti vreme krade neko drugi, nikada ga nećeš povratiti. Ali kad shvatiš da ga kradeš sebi, tada možeš da odlučiš da prestaneš. Mnogi ljudi kažu, ali Gene, ja volim da se opustim. I treba mi vreme za odmor. I ja kažem, naravno da ti treba. I treba da ga imaš. Ali postoji ogromna razlika između odmora i bežanja. Odmor je svestan. On te obnavlja. Bežanje je nesvesno. Ono ti krade život. Zamisli koliko puta si sedeo da samo odmoriš. I onda se probudiš posle 3 sata i ne znaš gde je vreme nestalo. To nije odmor. To je beg od sebe. A dok bežiš, tvoji problemi, tvoje obaveze i tvoji snovi stoje i čekaju. A vreme prolazi. Znaš šta sam naučio? Da ne postoji savršen trenutak za početak. Koliko puta si rekao, počet ću kad budem imao više vremena, više novca, više znanja. Znaš kad će doći taj trenutak? Nikada. Savršen trenutak ne postoji. Jer ako ga čekaš, izgubit ćeš sve trenutke koje sada imaš. Vreme za promjenu nije onda kada se sve poklopi. Vreme za promjenu je sada. Upravo sada, dok slušaš ove reči. Želim da te pitam nešto. Ako bi tvoj život bio knjiga, da li bi želeo da je neko pročita? Ako bi tvoj život bio film, bi li ga ljudi gledali do kraja? Ili bi ga ugasili posle 10 minuta jer se ništa ne dešava? Ako bi tvoj život bio biznis, bi li bio u profitu ili u gubitku? Ako ti ove slike bole, to je dobro. To znači da si svestan, a svest je prvi korak promene. Ne možeš da popraviš ono što odbijaš da vidiš. Prestati da gubiš vreme ne znači da moraš da radiš 24 sata dnevno. To ne znači da moraš da postaneš robot. To znači da svaki dan svesno odlučiš. Ovih sat vremena uložit ću nešto što menja moj život. Sat dnevno. Samo sat. Znaš šta je sat dnevno za godinu dana? 365 sati. To su 9 punih radnih nedelja. 9 nedelja koje mogu da ti promene život. Zamisli šta bi postao za godinu dana kada bi svaki dan investirao samo 1 sat u veštinu, znanje ili projekt koji ti znači. A znaš gde te 365 sati scrollovanja vode? Nikuda. Ljudi mi kažu, ali Jim, teško mi je. Naravno da je teško, ali hajde da budemo iskreni. I sada ti je teško. Samo ti je teško na pogrešan način. Teško je biti disciplinovan, ali teško je i živeti sa osjećajem da si mogao više, a nisi. Teško je ustati ranije da radiš na sebi, ali teško je i ustati kasno i shvatiti da ti život prolazi. Ti biraš koje teško želiš. Ako će ti život već biti težak, neka bude težak na način koji te vodi negde. Postoji rečenica koja me je oduvek pratila. Svaka sekunda koju gubiš na ono što nije važno, uzimaš je od onoga što može biti važno. Zamisli šta bi se desilo kad bi te sekunde preusmerio na ono što te zaista gradi. Možda bi konačno završio tu knjigu koju odavno želiš da napišeš. Možda bi naučio jezik. Možda bi popravio odnos sa nekim do koga ti je stalo. Život je izbor. Hoćeš li da ga trošiš
ili da ga ulažeš. Zato, od ovog trenutka, prestani da živiš kao da imaš 1000 godina pred sobom. Prestani da misliš da ćeš jednog dana početi. Prestani da daješ najbolje sate svog dana stvarima koje ne menjaju ništa. Zamisli samo da od danas počneš da ulažeš samo jedan deo svog dana u ono što te vodi napred. Za godinu dana bit ćeš na mestu o kom nisi mogao da sanjaš. I znaš šta? Počećeš da se pitaš, zašto ovo nisam uradio ranije? Ljudi mi kažu, Jim, pa šta ako pogrešim? Šta ako radim, a ne uspem? A ja im kažem, bolje je da izgubiš vreme pokušavajući, nego da ga izgubiš ne radeći ništa. Jer znaš šta? Svaki pokušaj te menja. Svaka akcija gradi naviku. Svaki sat rada na sebi pravi od tebe osobu kakva želiš da postaneš. A sat proveden u besciljnom gubljenju vremena ne daje ti ništa. Ti i dalje ostaješ isti, na istom mestu, sa istim problemima. Na kraju, želim da ti kažem ovo. Tvoje vreme je tvoj život. Kada gubiš vreme, ti gubiš sebe. Zato od danas odluči da prestaneš. Ne sutra, ne sledeće nedelje. Danas. Prestani da ga trošiš. Počni da ga ulažeš. Jer kad jednom osjetiš moć, da tvoj dan ima smisla, nikada se više nećeš vratiti na staro. Nemoj da čekaš inspiraciju. Inspiracija dolazi dok radiš. Nemoj da čekaš savršen plan. Plan se gradi dok hodaš. Nemoj da čekaš da ti neko drugi kaže da je vreme, jer niko to neće reći. Moraš da odlučiš sam. Dakle, od ovog trenutka prestani da gubiš vreme. Počni da ga koristiš i gledaj kako ti se ceo život menja. Ako si ovo slušao do kraja, to znači da negde duboko u sebi znaš, vreme ti klizi kroz ruke. Ali danas možeš da kažeš dosta. Danas možeš da odlučiš da tvoj život više neće biti slučajnost. Nemoj da pustiš da ovaj trenutak prođe, a da ništa ne uradiš. Zapiši sada. Šta ćeš danas uraditi da prestaneš da gubiš vreme? Samo jedan mali korak. 1 sat posvećen tebi. I ako ti je ovaj govor otvorio oči, klikni like, ostavi komentar šta ćeš promeniti već danas i pretplati se na kanal. Jer ovde ne pričamo o praznoj motivaciji. Ovde gradimo život. Zapamti, vreme je tvoj život. Prestani da ga poklanjaš svemu što ne zaslužuje tebe. Počni sada, danas, jer sutra možda bude prekasno.